beba sa 5 godina nije mogo da nauči da bekne. Ajde, beba. Ovako. Neći da volim to. Ja to mu mama. Se čuje? Tu vidi kako vidio da mi je mama. Ne vjeriš? Vidim da mi je mama. Čisti mi malo uši, isto pravi uši. 3 dana. Okreni. Malo da čisti uši. Ej, Tako se drži, nema onako kontra da proši. okreni se to. Sada ti njena bila ono znam. Kako ti da ti se vidi? Ne. Mešak, Mičko. Dođi. Ajde vidi malo, ajde malo vidi. Kako? Ajde malo dođi, ajde malo dođi, ajde malo vidi, ajde. Kako? Ili brada mi rekao, ne? Približava. Ne, nisam se brijao, Ima da se približi. A sad desi kad klikneš na to. Približava se tata. Na to. Jeste. E, baš ću da vidim. Trafava vrako. U par nepar. Trafava vrako. Vode se znam. Hoću da mu kažem da će srediti. Ne mu molim. Ja ću da vrištim. A ja ću tebi da zavrnem šiju i ću ti počupam perje. Ako mi ne padneš, Mičko. Samo probaj, ja tebe hranim svako večer, unosim te, pokrivam te, dajem ti vodu. Sad će ti se zavuče u rukav. Gdje će ona? Tad je hteo. Da uradi to gnusno delo. Inače unutra bi crko. Gdje žive? Ne ujedaj, Mičko, biću te. Mičko, biću te, ne gledaj me. Ne, Mičko!